Ahmete, mogu li ja sad tobom kruhate umne kola nešto lupiju, razumiješ, i što sam kod Hančara. Ali ne ga napravio, da, slupam nešto za njem točku, eto, neću pjevat, neću materim, eto, ako bi smio, ja sad tobom znaš. Alo? Budi lep, budi jak, za sve druge brak, nemoj da me brukaš, i da umrem ti ja, ni to nije znak, da treba da kukaš. Samo dođi za minut i ja sam tu, do izgubljenog raja. Tu te čekaju svi... Prekine više. Sam ti rekao da neš sa mnom pjevati u autu. Sad tu zavaju, pašta jedna. Prekini! Ama ja volim zapjevat Ahmet, ali ti meni ne daš nikako, ali ti šaš. Ne raba ljudi. Gdje ne basta? Šta radite vi ovdje? Moje izgleda se ovaj rifet višek će moje gore mi ispuhao, probio, šta li pojma ja nemam. Oj, jes puhao rifet, kruh te rodi. Šta ti smiješ? Daj mi maramcu. Nade, ovo sam našao gore kod rifeta. Hvala. Nemam veze, Allah, našla sam ga samo onako ispuhana, kako leži. Šta ti nju ispitivaš? I ti, možda ti ispuhao. Njega treba napraviti. Odnijeti ga na kompresor. A njega treba u bolnicu. Kakvu bolnicu, moj sinko? Pa nije on guma. Nekako volim ispuhane ljude, ali... Što? Pa šta ja znam, volim se ispuhane, rifete su preispirili nekako, nikako mi to ne sviđa, ja snijem pojma što, ali to me tako dođe. Je dobro. Odlično. No što ti? Što ti sad bi u redu? Dam pomir rifet kako ga ispiriše rifeta, Bog ti dao, pa to mi je... A tvoja je da saboriš. Znaš, imao sam ja kolegu isto tako bio ispuhao. Kako je s kolegu, ali rifet se nije sam ispuhao. A njega je ispuhao izgleda Čuko. Znaš, Čuko ima oštre zube i on... Vjerovatno je on probio ono. I ja sam onda uzeo gomaleze, zakrpio to, međutim, nije bilo dobro. Opet je iz rifeta puštalo. Ali ja to napravio drugim malo drugačije. Nemoj, kad vidite, sve gleda, jebem ga ja. Ahmete, zemstvim, čovječe. Evo me, moja stara šefino. Pa gdje je rifet? Rifete su spuhali, stare, nema od njega ništa. Kako ispuhali, bret? Pa nije on šlouh da se ispuše, jesi normalno nikako. Šta Boga mi pričaš jest ti? tako, ja sam ga našao, nego sam ja taj mislio pitat. Ma sad ti meni pit, sad pit. Nema ti mene šta pitati. Pa mislio za topli obrok ovaj. Kakav topli obrok? Pa znaš, nemam šta jest. Ovako kad ujutro ustanem ja pojem jedan burek, ovako ne mogu nikako. Nemam ja vremena, moram zube napraviti, vidaj. Pa šta ćemo sa riftom? Kaži. Šta ja znam? Napirte ga, jebte ga. Dite, už ti možeš dobro rifta napirti? Pirio sam ja i veće budale od rifeta, samo mu gurneš ovu criva do usta i nabiješ mu kompresiju. Sad ti vidjeti kako se to piri. Ej, Riki, napumpani, da mi daš jednu marku za burik. Daj, ozbiljno, imam 3 dece, školom, sve, nema šta da jedem. Mogu da idem, daću vam ovo kad tad, razumiješ? I nemam marke, nemam šta da jedem, bre. Ajde, daj, Riki, ajde, daj. Znaš koliko marka? Dobro, ode ja. Ajde, bježi, kakvu marku? Znaš da je pirenja marka. Šta ti hoš? Ja mislio nenu pirti ako ima termin. A mora, nije problem. Pa dej da viđaš onda da me pribilježiš ti, jesam siguran. Ma mora, u petak izutu maja, čućemo se mi, nije problem. Mama ne da te diram, mama ne da te imam, mama ne da te diram. Reci svojoj mami, reci neka zna, ljubit ću je ljubiti. A de, prekini, pašte li te neću da pjevam, šta je, ja volim pjevati, ja ću pjevati, šta je, tem krivo što ti ne znaš pjevati. Pa vidit ćemo sad kako ti znaš pjevati. Nemaš ti pojma, stari.
Ja da sam znao da će mene ovako zajebavati, ne bi mene ni napuhival nikako. Jebem. To je meni hvala za ovo sve što sam uradio, psina jedna. Koliko sam se ja trudio. Pa kad sam te vidio onako ispuhano gori, pa mene je drob zabolio. Ti si stvarno đubre. Jebem ti sve, ti jebem. Nek to svoj đubre. Mali, ja ću sviret, a ti me prati. Luze pitam i ti se konemo, da ta tvoga udane skleni.